Aleksandar Radunović sa nama, trener Vojvodine. Poraz kad mu nije bilo vreme. Pa dobro, poraz sastavni deo igre. Bili smo malo nervozni danas, rastrzani, ali smo i pored toga uspeli da povedemo. Imali se u svojim rukama da prođemo dalje, ali protivnik je pokazao da je dobra ekipa Sarajeva. Pobedili su i svaka im čast, bila je dobra utakmica. Sve u svemu dobar turnir za nas, imali smo tri dobre utakmice, posebno sa Osijekom i Sarajevom, ove dve su bile odlične utakmice, dobre provere za nas. Nisam nezadovoljan kako je moja ekipa izgledala za neki veći rezultat, treba još puno da radimo. Hvala puno i nadam se da se vidimo sledeće godine. Hvala puno i vama, nadam se takođe.